Did you play? Я мой, мой, а? Я сомневаюсь, это не ушел. Držet více, to jsou bor, já na svůj můj já sad ok. To už holk matná, že? Ne, on ne. Dro. Aktiviramo RTX. Što pen skanja. Da, mi počemo govoriti. Aktivirati ću.
isto na kraju toga naučim četiri. I se ne može četiri. I kaj je prvo milo bilo? Prvo ću. Dobro. Malo moraš treštvo. Ko zna da li je čantol nek tipa? Da, ne vega se. Ili pauka pa bi ga malo bilo prikačao. Da znam šta treba enchantati. Kako su na četiri talenti, ja? Da. Da nisi ne bi ja mogu toliko karati, da sam ništa da. Ovo će mi baš diskardno, ono. Pauka, Anđela, ono, mislim što Thank you.
Tomašek ima pa igra.
3-1, 4 ani de între. Mai mi trec cea la stol, vine numai în elefant. Vine mi-a să le tacem. Ok, să... Thank you.
Isto na pragu 40. Što bi je bolje? Pa, da. Ako još jedno, to će biti. Ajmo Grka da stignemo još treći igra, tako. Ne čangre, to ne vodim. Šta imaš?
Kristinci. Oj, gradec. Zmilaj, zmilaj. Ne bih predavati. Debu sam igra definitivno i čeka to. Lavke pošli. Ne. Ovo je sve šta. Nijeli se želiš. Pogluš kartu. A ima. Opa, ovo je ne. Ja vižem se učin 30 nožite. Isus. Neko snima ovo, neko snima ovo. Najbolji Jack! Znaš što ti imaš dva arhivista? Ja imam 7 pika, drugi pika 6. Da, jer se ona inače... Užasno. Ne znaš igrati, mi smilo. Ajde, vidi, to je testo. Sad napravim neki. Ma ne, nisam trebao ići onaj... U prvoj sam te sjeber, sam te streštao. A ovo, da. To mi je bila jedina šansa. Nisam trebao te ići ubiti. Da se čekao da odigraš tipa, a onda se dogodilo. Ja sam mislio kao ono,